Si dobro. Bože, Mima, koliko sam se ja napila. Ja nemam pojma šta smo mi sinoć radili, šta smo pričali, osim što se sećam da sam ti rekla kako sam 100% zaljubljena u Mišu. Jo, ja sam mnogo popila. Ne znam da sam ja nešto lupetarala. Pa jesi da ti kažem. Šta? Šta? Pričala si. Šta? Kako si zaljubljena i kako voliš. Ja sam prije ozbiljno mi kažem. Ozbiljno. Ja znam da sam cijela večer razmišljala kako mi može da voli ono Kostu kad je onako maltretiran čovjek. Majke mi mila. Ja bi na tvojom mestu našla trojicu i to neke mlađarije, neke omladince, pa neka pukne, nek shvati da je čičište. Ne volim ja Kostu, ja sam to pričala o ljubavi generalno. Pa jeste, o kome bi ti inače pričala bez veze. Znaš šta, mene muškarci više ni zanimaju. Da ti kažem šta je najneverovatnije, možda nisi delovalo tako sinoć. Znaš šta, ženi muškarac nije ni potreban. Eto, Mima. Koliko si to dobro rekla. Ko si ti meni kraljica? Slušaj, neću ni ja da imam muškarca, već si ti dovoljno. Pogledaj koliko si kraljica. Ovdje si me primala kuću i ti si me nahranila i napojila i napila si me. Ja ne znam koji muškarac to zamolila, izvinjavam se. Znaš da, mnogo te volim. Ovo si mnogo luda. Da ti kažem, ko ne poludi u kladencu, taj nije normalno. Ne, to je ključno. To ti kažem, ali... Evo god. Evo stiže kafica. Što ti ne piješ kafu? Ovo je ona sveže sa mlevene. Jel osjećaš kako miriš? Da. Si dobra? Jesam, a ti? Pa ne znam, mene još malo boli glava. Nešto ti je zvrckao telefon, stizala neke poručice. Je li nešto hitno? Ma Jana nešto pita. Što ne odgovoriš? Ma šta ima odmah da odgovaram, to su deca. Oni treba da znaju da ja imam svoje vreme sa svojim najboljim prijateljicom i da treba pijem kafu. Eto. Mima? Lidio, Zdravo, ti? Draško. Vidi, nemoj uopšte da me pitaš otkud ja sada na poslu, ni sada u ovom trenutku, ni nikada u budućnosti, nemoj ni upitno da me gledaš otkud ja na poslu, pošto dečka nikad neću naći, a najbolja drugarica me je povredila i ostao mi samo ovaj posao, sam mislila. Šta se desilo za Boga? Meni možeš da kažeš sve.
Šta radiš ti? Mislila sam, molim te, Draško, ako mogu da sredim sad te kartone, ja ću to ići možda po azbučnom redu, možda mogu i po dijagnozama, molim te. Lidija, bežanje u posao neće ti pomoći da rešiš problem. Veruj mi, nažalost, ja to najbolje znam. Ali meni to sad mnogo znači, znaš, pošto mi je najbolja drugarica zabila nož u leđa, onda meni taj posao baš nekako i znači, znaš. Mima. Jeste, Mima. Ja sam mislila da mi patimo za Kostom zajedno i mrzela sam bez veze Darinku. Sve sam ispričala za Mišu, čak sam je zamolila sam je ako može i da se raspita kod Miše, a ona se kucka. S Mišom se kucka, razumiješ šta ti pričam? Kako to misliš kucka? Pa tako lepo kuckala se, ko zna šta su još radili dok on je otišao u Pariz. I to meni iza leđa, od svih muškaraca ona našla Mišu da se kucka. Čekaj. Miša i Mima. Da, su se kuckali, ja sam je uhvatila, na delu sam je uhvatila i terala sam je da prizna šta je radila. Ona kaže, malo su se samo ljubili, čuš malo, ko zna šta su još radili. Neću da je oprostim, neću nikad da je oprostim. Ako sam mislila, ako mogu da ponesem kući možda sve ove kartone, punit ćeš mi učiniti, molim te, Draško, punit. Kuckali su se. Juuu. Mišo, brate moj.